Zdravo svima! Sada ću vam pokazati kako dodati prevod na neki video koji ste već objavili. Ja to radim sada prvi put, tako da vidjet ćemo kako ću se snaći. Znači, idete na YouTube Studio i onda ćete da izaberete opciju subtitre ili prevod. Onda ćete da kliknete na tu opciju. Tu će vas pitati da izaberete znači ovaj video, na primjer evo taj biram. Sada će da mi pita koji jezik hoću. Ja sam izabrala francuski. Dodati prevod, znači kliknemo na Ajouter i sada možemo da biramo. Znači imamo tri opcije. Imamo opciju gde smo već spremili prevod, onda gde pišemo i sinhronizujemo u isto vreme, ili treći koji sam ja odabrala za video koji vam prikazujem u daljem nastavku, a to je da kreiram ovo titlovanje ili prevod, tako što kada budem kreirala, evo pritisnut ću na to, da vidite da je veoma lako, zato što pod broj 1 ovdje možete da prevedete naziv videa. Onda kada ste to uradili, vi prelazite na prvu sekvencu, znači koja u ovom slučaju traje možda 1 sekundu. Znači pustim video. Tu se ništa ne govorim, tako da će automatski vremenski da silazi. Sada se ne pojavi neko pričanje. Da sačekamo da to krene. Čisto da bi videli kako će evo vidite, sada ću krenuti da pričam. Znači, ja sam tu rekla da otvorim paket, on je meni to ubacio bilo u ovo polje i tu sam ja trebala da uradim prevod, znači označeno plavim. Kada budete upisali tu prevod i onda kliknete ponovo na slušanje videa, on se automatski vraća na taj deo koji ste već preveli, tako da u isto vreme možete da imate i kontrolu da li ste dobro sve preveli, da li ste sve čuli šta ste trebali da prevedete. I tako idete deo po deo, usklađujete znači vremenski prevod sa govorom na video, tako da je to veoma jednostavno, najjednostavnije po meni za početnike, kao što sam ja. Znači, sada se nalazimo u tom delu gde slušamo, kao što vidite u ovim podeljcima vremenskim, ono što izgovaramo i u tom znači vremenskom terminu ubacujemo prevod. Evo, pustit ću vam sada da čujemo. Ja sam došla znači tu do neke 4. fraze. Slušamo šta sam dalje rekla i onda ću vam pokazati kako se to ubacuje u prevod. U Louis Vuittonu nisam našla ništa na našem jeziku ili eventualno francuskom. Znači, došla sam ovde, nisam našla. Sada treba da kažem, znači, ništa na našem jeziku. Je rien trouvé sur ma langue. Ou bien en français. En français. Sada imam ovdje jedan problem sa klavijaturom, pošto nije moj kompjuter i onda veoma teško mogu da ubacim slova koje imaju one kvakice na dole, na gore, akcente, kućice, znači, tako da će mi malo prevod biti kao da je malo nepismen, ali šta ću kada kompjuter nije moj i teško se snalazim sa azbukom, a nemam vremena da čekam da osoba čiji kompjuter dođe, tako da će ovaj prvi prevod možda biti malo onako ne baš savršen, ali nema veze, učimo se i to je to.
Znači, ništa na mom jeziku ili na francuskom, ou bien en français. Tu mi znači fali kvržica na C, ali šta ćemo sada? I sada pustamo dalje da čujemo šta sam dalje rekla. Na našem jeziku ili eventualno francuskom, gde bih mogla da steknem utisak o novčaniku koji me interesuje. Znači, gde bih mogla da steknem utisak. Znači, ništa nisam našla na našem jeziku ili na francuskom. Pour me faire, znači nećemo moći bukvalno da prevodimo, nego mogu vam reći da za jednog početnika ovaj proces nije baš kratak. Kao što vidite, tek sam stigla na minuti 14, a ja mislim da sam preko pola sata ovde za kompjuterom. Tako da, eto, to je prvi put, pa polako. Znači, kada budem još malo uznapredovala, pustit ću vam da vidimo kako se to završava sve. Evo, došla sam do tog segmenta, sada ćemo da slušamo šta dalje kaže. Louis Vuitton Clemence, koji mi, vidjet ćete, nije baš... Znači, kao što vidite, dobra strana je kada nešto prevedete, on se ponovo vrati na taj deo, tako da možete da vidite da li ste baš dobro preveli ili ako nešto niste čuli, da li ste zaboravili možda da ga ubacite u vaš prevod i slično. Znači, to je dobra strana. Isto tako možete da se vratite na početak videa i onda sve redom slušate. Evo, vidite po sekvencama kako ste prevodili. Nisam našla ništa na našem jeziku ili eventualno francuskom, gde bih mogla da steknem utisak o novčaniku koji me interesuje. Tako da možda će vam ovaj video... Tako da vidite da li ste dobro sve sinhronizovali. S tim što uvek morate da prilagodite prevod zemlji u kojoj se taj jezik govori, jer nisu baš isti izrazi, fraze. Znači, mora da se to nekako prilagodi govornom području na kom će taj prevod da se sluša. Sada ćemo da vidimo, znači ja sam došla do ovih Kineza koji kupuju bez da gledaju na trošak. Idemo dalje. Znači imam pauze zato što negde je prevod kraći nego što je ovo što ja pričam. Sada ćemo to da čujemo, da i tu je pauza, nema ničega. Znači, na nagovor prodavačice sam kupila to. Na nagovorom i sugestijom prodavačice kupila novčanik Louis Vuitton Clemence, koji mi, vidjet ćete, nije baš... Znači, ipak to ide u sledeću. Znači, ukoliko između dve ove sekvence imate prazan hod, onda to jednostavno preskočite, kao što sam ja na više mesta stavila prazna polja, zato što se tu ništa ne dešava. Znači, i sada tu treba da prevedem, znači, koji mi iskreno nije po volji. Sada, koliko to baš interesuje ove Francuze, obzirom da sam ja promenila mišljenje da mi on sada baš po volji. Tako da ćemo videti kako da prilagodimo taj prevod. Kako bih ja to sada rekla, nije mi po volji, a on mi je sada ipak po volji. Znači, ki... me convient pas parfaitement. Dobro, i sada idemo dalje na sledeće polje. Baš po volji, zato što vidjet ćete, otvara se uvek preko jednog grafa. Parce que, znači tu ćemo samo zato. Parce que. Sada vidjet ćete, znači to ne moram baš mnogo da prevedem. Znači vi morate da vidite koje fraze
se uklapaju, to ponavljam po 10. put. Znači, ukoliko smatrate da je neka reč suvišna, ne morate da je prevedete, znači idete dalje. I ja ću sada nastaviti sa prevodom, pošto je jako dug video, pa ćemo tamo negde pred kraj da se vidimo, da bi vidjeli kako se to finalizuje, ceo taj proces. I evo, došla sam maltene do kraja videa, ne znam koliko vremena već to radim, možda sad, 2, nemam pojma o vremenu jer slobodan je dan. Međutim, tu neće biti ni akcenata, niti kvržica na ovim slovima, znači delovaće jako nepismeno moj prevod, ali početak je početak, ja sam još amater, nemam puno pratioca i tako da ovo radim jednostavno zato što mi je zanimljivo i što je originalno i što odstupa od nekog mog posla koji već prelazi u rutinu i malo prelazi čak i u dosadu, tako da radimo nešto zanimljivije. Sada ću još da uradim završetak prevoda. Ovo je već neki ste bili u panici kao ja, da sam toliko prevodila i da prevoda nema. Objasnit ću vam šta treba da radite na kraju. Znači, kada budete objavljivali ovaj video, uradili ste ceo prevod i onda ste, znači, potvrdili emitovanje videa sa prevodom. Morate da vidite da li vam je opcija prevod uključena. Kod mene ona je bila isključena i zato se ovaj prevod nije ni pojavljivao. A ikona za prevod vam se nalazi ovde, kao što vidite, subtitra ili titlovanje. I tu ćete ući i onda imate, sada ja to ne mogu da vidim zato što sam već uradila subtitra, znači titlovanje. Idete na ovu ikonu pored nje, evo ja sam trenutno baš na njoj, evo pokazat ću vam, vidite. I tu vam se pokazuje, znači da li želite automatsko učitavanje, koja je brzina čitanja, znači ja sam stavila na normalu, mada vidim da ide dosta brzo. Onda opcija za ovaj prevod je kod mene u dezaktive, znači međutim ja ću da prebacim na francuski, znači da je aktiviram i kvalitet, znači to ostavljam na automatsko podešavanje, pošto ja nisam neki ekspert za editovanje videa, niti za kompjutere, tako da ako se neko bolje razume od mene, on može da vidi koji kvalitet slike i prevoda želi. Ja ću ostaviti ovako. Znači sada ćemo izaći odatle i pustimo video da vidimo da li ide prevod. I ide, evo, pa ide nekom normalnom brzinom. Ja sam neko ko čita dosta brzo, međutim, možda ima ljudi kojima ova brzina ne odgovara, tako da ću vidjeti još, možda ću to da usporim malo. I tako, to bi bilo to. Nadam se da će vam pomoći pri editovanju videa, naročito prilikom dodavanja prevoda, da biste možda dotakli malo veću populaciju koja će gledati vaše videe. Idealno je da se titlovanje radi na engleskom, pošto je to jezik koji se svuda govori i razume. Međutim, ja sam nešto više vezana za francuski i iskreno rečeno u zadnje vreme imam čak i neku averziju prema engleskom jeziku. I tako, mislim, to su neka moja lična mišljenja koja nisu uopšte bitna. Tako, želim vam dobar prevod i puno pratioca. Prijatno!